Dobar dan, poštovani gledalci. Dobrodošli u novo izdanje emisije What's Up, u kojem vas vodimo na promociju pesme Moj Beograd. Ali ni to nije sve. Naša sagovornica bila je i Kija Kockar. Sledi kratak pregled današnje emisije, pa novi What's Up može da počne. Kristina Kija Kockar odnedavno je opet studentkinja. Upisala je pravi fakultet i za sada samo niže uspeh. A za osmeh na njenom licu zadužena je i nova ljubav. Uskoro planira put na Siciliju, a da li će baš tamo ispisati stranice njene nove knjige, koje je najavila za par godina, ostaje nam da saznamo. Večeras u nekom poslovnom izdanju, kažemo poslovna žena. Izvinjavam se, samo da otvorim auto. Evo ga! Izvolite. Kažem, večeras neki styling poslovne žene. Da, večeras je styling, zvala sam ovdje da mu kažem, molim te nemoj, dobro imam ove slatke sandalice. Rekla sam, molim te, zaboravila sam ti kažem, i poslala sam u sliku šta oblačem, rekao, nemoj molim te ne pučeš se mi sako i kravatu, pošto dešavalo se da nosi to. Tako da sam htjela da budem nekako, nisu me nikad ljudi videli u ovakvom izdanju, htjela sam da budem malo drugačije. I ne znam, evo, dogovorili smo se u nedelju da izađemo, tad sam rekla da ću malo više da se otkrijem, ali nekako baš mi prije ovo. Jeste malo toplije, ali iskreno prije mi. Slatko je. Da, jeste velika promjena svakako. Malo da budem tomboy. Da. Kija, reci mi, upisala si fakultet, to je ono što sad aktualno. Da, još prošle godine, sad kad gledamo. Ali kako si se snašla? Pa super, ja sam očistila prvi semestr, što je veliki uspeh, to sam sad znala da je veliki uspeh. I na drugom sam i u junu je taj prvi rok. Nakon toga, rekla sam obično da će doći posle ispitnog roka. Tako da vidjet ćemo polako. Nakon toga je sve putujem na Siciliju, idem da odmorim glavu, iskreno. Znači, odmah. Već sam počela da skupljam romantične haljine, majčice i tako dalje. Idem da pijem crveno vino, jedem pastu, gelato i tako da. Odličan si student, sad smo već i zaključili. Jesam. Da, neko si koja jako voli da putuje. Neskromno ću kažem da jesam bila uvek i ostala. Da. Isto si neko koja jako voli da putuje, to isto znamo. Evo, najavila si već sledeće putovanje. Da li smemo da pitamo sa kim ćeš putovati? Sama. Ubeđujem još neke drugarice, čak sam našla neke smeštaje, ali definitivno ću sledeći mesec već da rezervišem. To nam mesec dana, prilike. Vidjet ćemo polako, ali ubeđujem neke drugarice da idu sa mnom. Rekla si nekoj specijalnoj insulini, ili tako? Pa jesam, pokušavam da regulišem insulinsku rezistenciju, što je malo otišao u preddijabetično stanje, što je malo kao škoro, tako da ne bih kažu. Ali sad sam u regulaciji da ne ode, ne da bože, u diabetes, ali sam zdrava. Mislim, vežbanje, zdrava ishrana, celer. Sada sam se već navikala na ukus, tako da imamo ove surove sokove i surovi su, ali prijeju, zaista prijeju i vežba prija. Upravo da ono, da reš ovakve stvari je ono što se trebamo, jeste da vodimo zdravši život. A teško je odreći se burgera, još sam našla neki savršen u Beogradu, pa što sam našla. Spremam se za Siciliju. Da, upravo to. Vidjet ćemo i fotografije, naravno, sa Sicilije. Da. Ti si neko ko čini se, mislim, proputovala si pola sveta, mogu da kažem. Skoro ceo sveta. Skoro ceo, mogu da kažem. I nekako se uvek govorilo za tebe da ćeš da živiš van Srbije. Pa da li radiš o tome? To sam ja sebi samo govorila još kad sam bila mlađa. Nikad nisam žela da živim u Srbiji, ne zato što mi se ne sviđa. Meni ja zaista imam ovdje sve i uvek govorim da ljudi ne znaju koliko je Beograd prelep grad i da sam neko ko je stranac, verovatno bi rekla, e, idem da živim u Beogradu. Beograd je, da kažem, jedan od top 3 gradova po meni u Evropi, definitivno. Pa u top 5 u svijetu. Ali ja sam osoba koja je nemirna, ja sam zanac i ja volim da nosim neki zuji, ali uvijek sam smatrala da treba da živim na nekom stranstvu. E sad, gde, šta, kuda, ja već imam eto samo u Turskoj, uvijek mi ostaje to, barem da odem tamo i da gledam u more,
ali ovaj, vidjet ćemo polako. Mislim, upisala sam fakultet, to me zeznulo, da će mi biti najteže da ostavim, jer mi je stvarno dobro krenulo, ali se trudim i dalje, i ako imam nešto podsvesti da ću da odem, trudim se, u svaki slučaj ako ne odem, jer vidimo što se nažalost dešava u ovom svijetu, u ovom svijetu se nažalost svašta dešava i jednostavno, ja sam osoba koja voli da se pripremi za sve scenarije. Da. Ja ne mogu da te ne pitam nešto o ljubavnom životu. Naravno, da li postoji, da li postoji možda neko trenutno koje je svoje srce? I da jeste i da nije, ne volim da pričam zaista o tome, ali sam osoba koja je lojalna i zaista sam ono kao džek prema i prijateljima, ali pogotovo prema partnerima, i smatram da teško je osvojiti moje srce. Prijateljstvo, drugarstvo, ne, ali već taj neki drugi deo, jako sam iskreno, da kažem, imam neki gard, ali i ceo život, ne zbog neke situacije, nego ceo život imam neki gard od svega toga, u smislu neke veće ljubavi, ali što se tiče zaljubljenosti, to može, 3 dana da me drži nešto, čak i neki kao Harry Styles, kao najveći crush, a za što se tiče velike ljubavi, pa ne znam da li je prava ona pesma Samo jednom srce voli, ali smatram da može više puta da voli, iskreno. Evo, za kraj sam mi reci, koji su tvoji dalji planovi? Probala si se kao pevačica, sada vodiš jedan jako ozbiljan program. Nisam se probala, ja sam i dalje. I dalje si tom poslu. Meni je samo nevjerojatno kako niko ono, kao ja i dalje imam knjigu, znači pisat sam i dalje, i dalje se prodaje knjiga. Već polako i radim na drugoj, koja će biti za par godina, ne sada. Što se tiče muzike, i dalje sam član Soko, i dalje sam član Prava interpretatora, i dalje moje pesme se vrte. Dalje mi šalju demo snimke da snimim, ali sam stavila malo tačku, jer zaista to naporan posao. Zaista, jedan od najnapornijih koji sam ikad imala psihofizički, možda zato što nisam i nešto pretjerano uživala. A što se tiče druge stvari, čovjek može da ima više stvari. Mislim, pogledajte i kod nas zvezde i svjetske zvezde rade toliko poslova, imaju svoje firme. Ako nešto dodatno dodaš, ne znači da si ovo drugo prekinuo. Tako da sanjamo sa tim stvarima. Evo, probala sam se, ne, ja sam i dalje. I to pokazuje upravo to da sam član svih tih udruženja. I ako Bog da, još jedna knjiga, pa da budem zvanično i pisac, jer moraju 2 knjige. Manekenka Sofija Milošević i njen nevenčani suprug, fudbaler Luka Jović, ovih dana nalaze se u Beogradu. Kako par živi u Italiji, ovo je retka situacija kada ih možemo videti ovde. Sofija je pokazala kako provodi vreme, odmah je deca odvela u pozorište i napisala: "Sreća, sreća, radost. Nekada je mama išla da gleda Branka Kockicu, a sada Aleksej i Teodor." Inače, ovaj par ima 2 dečaka i dugi niz godina žive u harmoniji. Bivše reality učesnice Dragana Mitar i Mina Vrbaški trenutno uživaju u Dubaju. Možemo videti vrele kadrove ovih devojaka koje igraju u bazenu jednog luksuznog hotela. Mini društvo pravi dečko sa kojim je već neko izvesno vreme i često izbacuju zajedničke fotografije, dok Dragana svog izabranika još uvek krije od očiju javnosti, ali ne sumnjamo da je i on na ovoj egzotičnoj destinaciji sa njima. Voditeljka Jovana Jeremić obratila se pratiocima na Instagramu i najavila koliko kilometara planira da pređe vozeći rolere. Kako je procenila, za vožnju oko Ade i do Dorćola trebaće joj nekih 3 sata. Voditeljka je rešila da iskoristi ovo lepo vreme i da naravno malo i trenira, jer svakodnevno ističe koliko je posvećena treningu i smatra da nikad nije bolje izgledala. Ovo je nazvala jednom avanturom, a sigurni smo da je zaista i bilo tako. Folk zvezda Stoja Novaković pokazala je koliko joj znači njen ljubimac. Podelila je snimak na kom se mazi sa psom i izazvala lepe reakcije na Instagramu. Na snimku možemo vidjeti i kako pevačica lepo izgleda u opuštenoj varijanti, trenerci, patikama i vezanom repu. A zatim objavila je sliku sa drugim psom, pa zbunila sve. Koji je njen pas u stvari, čiji je ovaj drugi?
Nije ni bitno, bitno je da pevačica šalje lepu poruku, da mnogo voli životinje. Sale Tropico održao je promociju novog spota za pesmu Moj Beograd, kojim najavljuje dugo očekivani album nakon 8 godina. A zatim sledi i veliki koncert. A osim poslovnih angažmana, Sale Tropico i Jovana Pajić imaće razloga i za slavu, zato što njihova ćerka Helena proslaviće 12. rođendan. Promocija pesme Moj Beograde, znamo da si ti iz Leskovca, ti si malo pre nama objasnio koliko Beograd osjećaš kao drugi grad i koliko ga doživljavaš i da si hteo da se odužiš. Tako je. Pa vidite ovako, ja sam već 22 godine, 23. godine živim u Beogradu. Radim, postojim, imam porodicu i moji roditelji su čak i u Beogradu. Tako da smo svi u jednom momentu negde trbukom za trukom zapravo došli i krenuli iz Leskovca pa smo skontali da imamo neki kvalitet i da to može važiti da se nešto desi. Kada u to vreme kada smo mi počinjeli da radimo, bilo je mnogo malo muzike, bilo je mnogo malo odnosno na današnje vreme. I mnogo malo bendova i mnogo malo svega toga. Tako da smo mi negde iskoristili tu priliku i želju i volju našu i mladost, naravno pod broj jedan, da se oprobamo svemu ovome. Nakon par godina nekog sviranja po beogradskim svim mogućim klubovima i splavovima, 7 dana nedeljno, smo mi negde bili rešili da snimimo prvi album i od tog prvog albuma smo shvatili da zapravo mi moramo da ostanemo u ovom gradu, jer perspektiva dole u malom gradu nije tako kao što je ovde, svi znamo kako da je Beograd predstavnica svega, pogotovo muzička industrija. Tako da smo krenuli tada. Vraćali se, dolazili, puno puta hteli da odustanemo od svega ovoga, puno puta nam je puklo sve što smo planirali, ali evo, nismo se dali i tako da sad ponosno i srećno danas upravo slušamo pesmu Moj Beograd. Šta predstavlja Moj Beograd za tebe? Kad ti kažeš Moj Beograd? Pa Moj Beograd predstavlja svaku moguću ulicu koja postoji, jer ja sam čovjek koji mnogo voli da šeta i koji voli da istražuje. Od same istorije grada do svake uličice, svakog kutka, svakog dobrog restorana, svake dobre vinarije, do vrtića, dečije škole, do celog života zapravo kroz koji sam prošao ovih 22 godine živeći u glavnom gradu, pa do mesta stanovanja, naravno do svih prijatelja sa kojima sam se upoznao, svih mogućih ljudi, opcija i mogućnosti kroz koje sam prošao ovaj živeći ovde. Eto, to je to. Pa malo pre sam rekao, zbog toga što definitivno dođe čovjek u neke godine kada shvati da, barem i mi tako filozofiju imamo, barem ja imam takvu filozofiju, da kada izlazim iz kuće, ako mi nešto dobro ne stoji od dela, neću ga obući, znaš. Nisu mi dobre patike, već ne kupim. Kao, možeš da ih kupiš, ali ne kupiš ih ipak jer znaš nešto ti tu ne igra. Energetski jednostavno ti ne igra. Tako isto i s ovim albumom. Zbog toga smo i mi čekali da se sklope kockice i da se pronađu prave numere, da se napišu prave numere, da se napišu prave tekstovi, da se nekako nađe neka nova, sveža ekipa, drugačija ekipa. To je ovaj Daniel Jovesko koji snima ovaj spot, koji smo zajedno montirali, koji je čovjek sa Ofitru Gezena, Makedonac, koga sam pratio ranije u radovima, nekim i bio mi se jako dopao. Sad nije jedan čovjek mogao da snima, nije drugi, rekao super, imamo Daniela i ovo je prvi spot sa Tropico bandom, ispalo je kako treba, znači ponovno me osjećaj negde prevario za sve to. Iskreno se nadam da nas osjećaj neće ni prevariti i čisto srce u izdavanju albuma i odabiru pesama koje smo odabrali za našu dragu publiku. A da li je bilo moment kada ste hteli da odustanete od albuma? Pa da, sve vreme. To je, jer je ovo krenulo za vreme korone. Ja sam za vreme korone pisao samo još tužnije pesme od ovih. Znaš kao, bio sam baš onako, energija je bila baš loša. I onda dok smo se svi skobeljali zapravo iz tog nekog prvog talasa u tog ludila, onda je meni nešto drugo usledilo, pa iz drugog talasa ludila, pa okej, ajde, ne izdeš ništa, ne radiš ništa dok ti sam s ovom ne budeš dobar. Jer jednostavno, kome noćas treba gitara, žica, kome treba čovjek umornog lica, realno. I onda meni to, znaš, jednostavno, ja nisam navikao da budem ja nešto potonuo, jer nisam takav čovjek, generalno.
Jer ako nešto u životu radim i ako se sa nekim družim, pogotovo ako trebam da budem vrlo javan, a vrlo javan znači da moram da izdam album, da moram da budem tačan, pravilan, normalan, a ne u nekom negativnom raspoloženju, razumeš me? Znaš, ne možeš da izađeš i da kao pa dobro, to nešto. Jednostavno, ja sam imao te momente u prethodnih par godina, tako da sam sa tim nekim, takav je talas bio generalno za sve ljude, pa i mene potkućio naravno. Tako da sam sad onako, što se kaže, u piku energije, u piku ljubavi čistog srca i sad sve je nekako lakše, lakše se diše. Iz toga i došao na red i album i sve ostalo, što će tek, nadam se, ako Bog da, lepo doći u našoj budućnosti. A da li puštaš nekome, na primer, pesme koje će biti na albumu, a da nisi sad? Imaš neku da, osobu? Da, naravno, naravno. Da imam. Pa imam par prijatelja, naravno, imam kumove, imam prijatelje, imam drugove. Koji su negde relevantni kroz godine. To nije sad slučaj samo s ovim albumom, nego već unazad godina ljudi sa kojima se družim i živim. Naravno moraju da preslušaju pesmu. Da li puštaš Čekicama? Da, puštam. Je bitno njihovo mišljenje, ako oni kažu tata, ovo se meni mnogo sviđa, ili kao tata može mnogo bolje? Ne, zato što su, to su deca koje su deca iz ove generacije. Zaključio sam baš danas, apropo te priče, da mi je Helena zamerila što meni se zvao na promociju. A oni su malo presletali iz Dubaja, kao što ti nisi zvao, pa nisi zato što nisi tu, aj dobro, prvo to. Pa došla sam, rekao, okej, okay, ali nije ovo promocija sad za tebe, to je za narod, nego promocija za naše prijatelje novinara. Tako bi neko nazvao. Aha, šta to znači? Preko to znači da ne dolaze gosti, da ne dolaze kolege. A naravno, kada bude promocija albuma, aj sad ti reci ne, što je istina, pišete da naravno pisate svi tu, i mama, i Gina, i svi ljudi koji trebaju da dođu, i naše kolege. Aha, kaže, okej, okay. Oprošteno. Pa nisi izvukao, to je istina, znaš, pa, znaš, tako je osmišljeno i moramo da poštujemo do kraja. Kad pitaće se zašto dužne su sve ljubavi njene. Poštovani gledalci, nadam se da ste uživali u pričama koje smo izdvojili samo za vas. Mi se vidimo već sutra u isto vreme i na isto mesto, samo na Red televiziji. Vi naravno ostanite uz program naše televizije, slušajte Red radio i čitajte Red portal. Ja vam želim prijatan ostatak dana. Doviđenja!